sve. Uglavnom vi ste, kako sam ja shvatio, imali lijep život. Jesmo. Svekrva mi bila živa, pomogala mi ovdje u ovoj kući, ovoj, sa mnom. Mi smo radili kuću, vino, sve išlo za rukom, sve. Ništa nam falilo nije. Nama nije trebalo niko da rodi, tako nam je drago, jel, bio dao na faku. Ali, kad smo napravili i uselili, sruši nam se život. Okrenu sve naopako, ništa nam za rukom ne ide. I tako da smo došla do ovog stepena. I tu mi nikad ne mora biti jasno. Koliko već vremena ima, kako ste ovo, da kažem, belaje? Pa imao je, ono, 7-8 godina. Već toliko? Ja. Eto. Od jedan put se to nešto sve promijenilo? Nije. Sve se promijene, ne znam kako. Iz nekog života da se promijeni loš život. Mi smo došli u špionicu, tačnije u komšiluk. A Mira je sa mnom u društvu, sad ćemo čuti njenu životnu priču. Mira, kako si nam? Pa dobro, hvala Bogu, ja. Dobro sam. Ali trebao mi pomoć. Šta je, u čemu se radi? Pa imam jednog sina, žele da se ga boli. Ne može teško dizati, ne mere raditi. Rekla sam, jer on od sobe ne mogu. Ne voli da se snimaju možda, na to misliš? Ne voli. Ja. I stvarno mi je potrebna pomoć, ne mogu sama, imam penzije. Da bude jasno gledaocima, znači ti živiš sa dva sina koji su bolesni. Ja, jeste. Tako je. Prosta. Ovo, i meni treba stvarno pomoć. Ako hoće, ako neće, fola mu i ko šeo i ko... Hoće i ko neće. A što se tiče pomoći, šta je sad, o čemu se radi sad? Šta je ono naj... Najbitnije mi je ogrjev i rona. Ide zima, ne znam kako ću. Išla sam da rodim, ali ide zima kad ćeš rod. I eto, to mi je najpotrebnije. Reci mi... I zadužim se kod svijeta. I kod svijeta se zadužim. I na nas ako zarodio, moram ići da vrati, znaš. Nije tu ništa, hvala i kod pozovi mi. Je li do sad bilo kakve pomoći ovo? Jeste. Kad si... Sir, o to, kak se zove, ne znam reći. I žene te udruženje tu su. I Sirius. Jes. Mirsoda. Ovo, i Domir. Dosta su mi valjale. Prošle zime da nije bilo, ja bi se smrzla. On mi je sekao drva i dovlačio od sebe da ovo me dobro valja, mi komšiluk pomaže. Ne mogu reći ništa. Ono što je meni sad, ako mi možeš opet da mi razjasniš, šta je sa djece bilo kad su oni bolesni? Pa, moja djeca su rodila. Moj Enes je rodio, išao svuku sjeku drva, rodio po kuće. Pa te fizičke poslove. Fizičke poslove rodio. A samo na iskraju Želdac, ušao doktor Želdac. I doktor mu zabronio da ne smije teško dizati ništa. Znači, išao je kod sestre mi da rodi i tu opet išao doktoru. Doktor mu rekao, nemoj da ideš da rodiš te teške poslove, jer ne smiješ opterećivati Želca. A Romo Gavrić moj sin, koji je trebao da ženi 27. 8. Nije se ženio. I stvarno, kada ja ne znam ni pričat, nisam
A ne, pričamo, zanemari kameru, ja. Jednostavno ja i ti razgovaramo i... Ma ne znam, gledam na to što mene briga. Što kažu da čujemo tvoju životnu priču, a reci mi požar što si spominjala, što ste tu dešavali? Ovo, ja sam živjela u Osmane Berektorevića 12 godina tu i počela sam po stomaralka. Mm. I u mene ovaj sin mlađi išao u školu, prati one utakmice, igru, ti je sve odmah. I valjda mu kasnije išla ta utakmica i kaže, o, čujem negdje, kaže, dim, ko nož. Malo, malo, kaj pomalo izvoči kaj dim. Ja kaj ustane, pun hodnik kaj dima. I zovni meni. Ja ustane, o, reko, šta je ovo ljud? A bila mi je sestra Hamida Askić tu i sa svojim sinom. I mi izišli smo u moje sestre je bilo prizemljeno, zamrzivač, njena je to bila soba. Njena i soba se zapolila i oduzo išlo. Džaba je, ne mreš spost ništa iz gore. Mi smo išli da spašavimo ovoj stari sin malo pomalo, išu u srednju školu i povlači se. Vidimo da sam povlači iz društva. Valja ga tu ubijalo. I eto došto je došlo za Sički. Valja ga dobio stres. A ovo je mlađi da meni spasi papire, da mi ne bi izgorila lična karta. I torba je bila. On je jedan ušao u gori, zgrabio moju torbu i malo je se zapolio bio. I izveću sreće pa eto. Nije bilo tu posljedica, ono, da je nešto... Jesmo, ja i sestra, da spoštimo, ono... Dobro, vama, da je vama nije, što bilo. Nije, samo ruke su nam bile, ali išla smo doktoru, jet. Ja. I onda ste poslije priselili u ovu kuću. E, onda sam počela rovati goromo i išlo nam je, hvala Bogu, sve lijepo. Mi smo napravili, i sve... Uglavnom, vi ste, kako sam ja shvatio, imali lijep život. Jesmo. Sve krva mi bila živa, pomogala mi ovdje u ovoj kući, ovoj, sa mnom. Mi smo rodili kuću, vino, sve išlo za rukom, sve. Ništa nam falilo nije. Nama nije trebalo niko da rodi, tako nam je drog, jel, bio dao na faku. Ali, kad smo napravili i uselili, sruši nam se život. Okrenu sve naopako, ništa nam za rukom ne ide. Onda smo počeli smo između sebe da se svađamo, eto djeca, da se svađamo, da ga lomimo, znaš. Ali to je bilo sve lijepo se slagali, što jedno rekli, tako i drugo. A stuku da nas je neko zavađao, znaš. Ali ne. I eto, tako da smo došli do ovog stepena. I to mi nikad ne mora biti jasno. Koliko već vremena ima, kako ste ovom, da kažem, belaju? Pa imao, jedno... 7-8 godina. Već toliko? Ja. Eto. Vi ste porijeklom iz Podrinja, ali tako? Ja, Srebrenica, Udota Borbašće. E, zaboravila sam reći, pomogu mi je i onaj, kako se zove, Gile. Tu mi je čovjekov rođak. Dobro mi on pomogu u vezi Enisa i Romi veku. Eto. On je uvijek mu zabajram ili nešto pošalje i obraduje. Ja. Eto. A s mužom, šta je bilo s njim? Pa nestao preko šume. A to je tamo? Imao ga. Jeste ga nikad pronašli? Jesmo, ukopali smo i njega. Imao me njegove papire. Ukopali smo. Ja i Romo je bio na tuđu nozu, ali bio je tada ono znaš, vidim ja. Ali on je njega... Kako je spustio, još gori bio u zemlju, Roma, poslije. Eto. Ja vidim da se dijete mijenjao. Da li mu je bilo toliko teško i od tu što je spustio svog oca. Ne znam. Koje godine je tu bilo kad ste ga, što kažu, sahranili? Joj, pa ne znam, da vam nosim. Dobro, ne morate sad, ali imao par godina. Ima sigurno. Ujmo. Desetak, imao dugo smo, dovoljno smo mi njega zaradili, lijepo. Otišli tamo sve troje i otišao je, ovojmo da mi ide
sin sestri i kako se zove, bili su sve s čovjekove strane i rodbina njegova, svi su bili tu ovdje kad smo ga sahranjili. On je sahranjen u memorialnom centru, tako? Jes, jes. Ali njegov mati dronila, nije otac i njega dronio, a mati je udala se za nekog tog, znam drugog. Ali ipak je to došla kad je se tu ovdje pomogla u djecu. A kad nije mogla njemu, pomogla je djecu njegovu. I folaju, kako mu se kaje, nemo je umrla, ali folaju. Yeah. Na njoj opiniji bi ona ne bi urodila. Ova kuća do vas, je li to? E, ovo mi je sestrina kuća, ona prodoji. Mm-hmm. E, da imam pare, a gnju rado kupla u kuću drugome sinu. Da budu, negde neko kupi, pa no, dobro, ja. Kuća dok će ovat, što mogu, da ne ima djeca da pravi. I da se ošeni, da imaju svoju porodicu, to je to. Pa kakve su prognoze, će oni biti malo, što kažu, bolji, će vas zdraviti? Idu bolji, ja s njima sve lijepo, idu bolji. Pogotovo mlađi. Mlađi nije ništa od iziđenja. Ako ide ploč, obaveze, on ustaje, ide. Mm. I kad mi treba nešto, reci mi da te urodim, treba rec, oče. I ovo isto, nije da se što na loš tvatri, ali ga sad došli. Yeah. Sve moraš polako sa djecom. Ne miraš ti, uvijek je tako bilo. Meni kažu, ti si nije razmozla. Ma nisam nije razmozla. Moram sa djecom lijepo. Eto. Znači, nisam i ne idu po kafićima, ne idu po kafanama, ne piju nijedan. Vjeruju drogu ga vlasa. Puši ova dvojica, to ne krije. Eto. Pa ne da krijem kad jeste, da lažem Boga. Ne, meni si pa što ti kažeš ne krijem. Pa dobro, hajde, nije to sad. Pa ja, to lažem Boga. Ne lažem, ja niko sam Boga. Eto. Ko kaže, ne vjeri u drogu, Boga ne vjeri ni u šta. Ja sam, kažem, Bože, pomoz, jel meni pomogni. Mm. Kad sam u najvećim problemima droge, jel pomogni. Vi ste ali doselili u Srebrenik odmah poslije tako rata, 95-6, ali tako? Ja bila sam u Gunjem Srebreniku Holida, kako se preziva, ne znam, nije, on je u Sloveniji bio. Pa sam postao u Babunovićima, pa sam poslije ovdje, gdje je tu ta kuća za polovasa. I eto. Što se tiče tamo, je kuća vaša sušena, je li postavljena, kako je li čitava, da se čitava tako izrazi? Čitava je kuća, čitava je kuća. Zrušena pa napravljena. A dobro obnovljena, ja, ali tako. Ja. Ja vas, rekao, ne razumijem, rekao, ne mora biti srušena kad se napravila. Išla tam. Dobro, u ratu srušena, ali ja, poslije rata obnovljena. Ja, posle sam ja išla opet rodila. Gdje mi je čovjek postavljao i ja sam postavila. Svoje djece neki imaju. Ba ja. Ima li tu, sad gdje je tam vaša kuća, ima li tu, da kažem, rodbine, prijatelja, komšija? Ima ovo, u meni brat, imao sestra Irija, imao tamo, ovo je, to je Gile, i on je tam, Azmir, koji su napravili sve kuće. Imao naroda, živi. Ako znaš, može... Ja, vi se ne mislite tamo vratiti. Ma ne mislim što ću kad imam kuću ovdje. Ma ja, moguće. Teće džabat sa djecom. Neće djeca. Ja bi išla sam jednom da se vratim, ali neće nijedan tam da budu. Ovaj mali ne znam, da tam nikoliko. Da je bio ikad. Ja, ovaj 88. reče, a drugi je... A ovaj 93. Pa ratno i ono... Jo, da sam njega jedva odozdu iz Osmanove kuće izvela. On kaže da je njegova kuća tu, on kao odrosto tu, što veli, to je njegova kuća. Ovdje, no. Kada nije naša kuća, naša je kuća gore. Tako da smo ovdje, no, urodili i došli. A djeca su stvarno
sve pre sebe, ne interesuje ih niko, ne zanima ih niko. Nekakve su, ono, ko strašljive, stidljive. Eto. Ne znam. Školu, išli su u srednju školu. Ovaj stariji, on je završio automehaničar. Imao automehaničar, hemijsku išao, išao saobraćajni tehničar. Trebao mu samo pol godine. On imao neke dvije, tri škole koje je završio ovu. Toliko je dijete bilo pametno. I počeo je roto pravdati telefone. Dijete se razumilo sve. Što god mu došao, on popravi. Samo na iskraju od... Ko u mutno, kaj iz visite vode, ode u mutno. Od jedan put se to nešto sve promijenilo. Nije. Sve se promijene... Ne znam kako, neko. Iz nekog života da se promijeni loš život. I da... Da mi nekako da budem, mi smo mirne. Mirne nekako da je mirno bilo i da, kajem, imam ljeba i ješćemo ljeba. I u mene nikad nije niko iz kuće iznio da ako ne ima nešto, ni jedan ne ima. Znači, mi znamo nas to što ne ima. Taki smo dogovorima. Nikad niko nije znao. Ali uvijek ima. A sad... Tako ste lijepo živjeli prije rata. Jesmo. Kad niko, u mene je prije otac i kad sam sudala sa ovim, za ovog čovjeka, ja nisam znala šta je ne imat. On je meni i svir mi donesi, nanesi svega. Bio je zaposlen, ja tako radila se. U Beogradu, partizan put, rodio. I rodilo se, rodilo sam i ovo, prodovala čubar. Glive, sve živu. Rodilo se prije. Nije se sjedilo. Besposme nisi smio biti. Ako ništa, ideš odnekle nakupiti na ramak drva i donesete si napreda. E tako rodim uvijek. I to mi je ostalo od mali nogu i da on danas rodi tu. Što kažu, nisi to, nastavlja se dalje. Kako ti je zdravlje? Ma nisam baš... Evo, mi sve pričamo, evo da pitam tebe. Ma nisam ja baš, ono, neka dobro, neka nisam. Nisam baš najbolja leta. Voli, samo da mi on do, budu dobro. Da, razumljivo. Znate, ništa više ne bude. Vas troje, što kažu. Ja! To je to, nema vas tu više. Tu su moja duša i dvojica. Ovo je kad ode u Srbinje ploti, obavezu, ja njega čekam dolgo diskonta. Eto. Kad će doći? I on ide, on poviće meni. I baš, znam da sam čekala, rekao jesam. Čekala te. I, a ovoga maloga je bio, u meni čovjek bio ponio preko šumi na ramak. Ajde, će, lakše će te biti u autobus s jednim, a meni s jednim. Ajde. Pa pogleda on, on si njega malo da rekao njega uzit, pa oba dvojicu sam zajedno. I tako sam i ovoga mlađega uzela za sebu. Dovela. On je ga bio ponio sa sobom? Ja, on misli da će biti lakši meni sa jednim. Međutim, nisi da se više nikad ni vidjela? Nismo. Eto, nismo nikad se vidjela dok nismo ukopali. Kad smo ga ukopali, eto, ovo je Romo ga spustio. U meni brat i taj tetić, eto, i njegova rodbina. Shvatio sam kroz priču da ste imali lijep brak, lijep život. Ba, ja sam imala brak samo sve taki. Na svom mjestu. Samo taki, da ga nije niko imao u životu. Eto. Koliko on imao godina tad kad ste se zadnji put vidjeli? Pa, to, ovo 69, on je 65. On imao tad 30, ja imala 25 godina. Ja se še, da se nismo ni sreli, ni vidjeli, osim toga što kad smo muđe nađeno ozbilo. Ništa više. Ja sam. Što se tiče tvoje familije,
Jesu svi živi? Ni otac. I on je poginuo. Matijas. Matiju Jasenic. I zet mi je isto od sestre poginuo. Što je koje strane isto imao dosta. Skoro mi je džever umru. Od ovo bilo imao bolest. I on, mlad je otišao. Ma imao dosta, ne meni nam paste kom je to sve poginuo i ne imao ga. Razumljivo. Znači ono što je najbitnije sad u ovom momentu, taj ogrev, tako, ako se dobro sam dobro shvatio. Jeste. Ima li šta drva, evo? Pa ima li to skupla sam, tamo. Ti ideš to rješavaš? Je. Ja rješavim za drva, ja sve. Kupljom. Pa, uvodi veliko zima. Uvod kad dođe zima, ako ne imalo drva, crknut ćeš. Srbenička klima, Majevica i tako dalje. Hvala ti puno za ovaj razgovor, Amira, pa sa hvode vidimo opet u nekom drugom priliku. Ako Bog da zložim pomoći sam. Da ne bude nikakvi prepriko i kako ako nam Bog, se kaže. Nadam se da bude sve okej, da što prije izađete iz ovog belaja. Za zdravlje bude, eto. Ako Bog da. Zdravi da budete i vi koji ste došli, hvala vam. Hvala vam i kad ste obišli. Zadovoljan sam. Hvala te. S vašim. Eto. I što ste me samo saslušala. Nekad lijepa riječ puno pomogne. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.